I ćao svima, dobrodošli u još jedan gameplay. Danas ćemo da igramo Goat Simulator. Juriš, jako je dobra igrica. Sručili smo auto. Opa. Malo smo i odleteli. Dosta je zabavna igrica i preporučujem je svakome da proba. Ja sam tek evo sad skinuo, pošto, tako da ne znam baš šta možda se radi. Ali igrao sam nešto malo. Svi se popeti gore. Šta? Šta je ovo? Ali pesma je najbolja. Bilo. Ajde. Dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Ne mogu da ga vučem sa E bi trebalo. Ma dobro. Idemo se zajebavamo. Šta? Opa. Idemo ovde. Ajde, skoči više. Bang. Mogli se popeti tu gore? Uje, idemo, idemo. Kako se ovo penje, pa to je. Duva vetar. Ajde, penji se. Ajde. Ou, moramo još gore da odemo. Idemo. I sad... Opa, pa vidite to. Pazi, pazi. Opa, pa nisam treba baš i ja da padnem, ajde. Idemo. Dosta je zabavna igrica. Mislim da je malo smešna, ali... Ujebot. Idemo, juriš. Ujebot. Dobro. Dosta je bolesna igrica. E, pa šta? Dobre. Šta ćemo sad da radimo? Aha, znam. Idemo do jednog dela, da je dosta zabavno. Šta je ovo? Ajdemo. Šta je ovo? Uje. A muzika, muzika je najjača, stvarno. Uvatit ću te. Uvatit ću te. Te, te nesto. Možda ovde. Bang. Dobre, idemo. Gdje idemo sad? Ne vidim ništa. Jebote, opet i. Opa. Idemo... Tamo smo bili. Onda... Bang. Dođi, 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 dođi. Dođi. Pa je samo letao, ono. Opa. Dobra, idemo. Bang. Uje, on možda skače, to još nisam ni provali. Idemo tu gore. Trši. Rekao, trši. I... Bang.
Ali smo ovo dobro uradili sad. I sad šta bi još mogli da uradimo? Idemo... Nemam ni ja pojma gdje da idemo sad. Gdje sad idemo? Ajdemo ovdje da vidimo šta ima u kućici. Kućica. Šta je ovo? Ma ruši sve. E, mogu dođem u kuću. Lopta. Idemo napolje. Opa. Bang. Sve ćemo probavati da odvučemo jednog čoveka. Šta vi mešta? Opa. Ja. Dobro. Pusti bicikli. Ujebot. Ne treba mi stolica. I idemo još. Opa. Šta je to bilo? Mogli bi tu da vidimo šta ima u ovim? Možda nema ništa. Da vidimo tu, da peni se. Auto. Opa. Nisam teo. Bicikli. Mogli bi sada da... Ne znam ja šta bi mogli. No, šta je sad? Pa i eto, to bi bilo to od ovog gameplaya. Hvala svima koji ste pogledali. Ne, nisam znao da može vam. I link za download ću ostaviti u opisu, možete skinuti. Igrica je nova. I eto, to je bilo to. Hvala svima što ste gledali i ćao.